stopa kriminaliteta, pogotovo najtežih krivičnih dela, za otprilike 8%, što su sigurno hvale vredni rezultati, a pogotovo ako imamo u vidu činjenicu da u strukturi krivičnih dela nije povećan broj najtežih krivičnih dela. Svesni smo vremena u kojem živimo i da ćemo zaista sve od sebe da preostala krivična dela rasvetlimo, a Sombor učinimo mirnim i bezbednim gradom za nas i našu decu pre svega.